Lidija Vukićević radi ovih dana? Lidija Vukićević, sa slobodno vreme koje imamo, moram priznati da ga imam malo, ali dovoljno za ono što hoću da uradim, jer ja sam uporna u ostvarivanju svega onoga što želim, a to je, bavim se ono što me najviše onako relaksira i što u tom nekom periodu kad nemam nekih obaveza stranačkih ili glumačkih, sviram klavir i šetam pse svoje. Eto, to je nešto što mene opušta i što ja volim da radim. Lidija, svi vas pamtimo kao glumicu. Zašto više niste aktivni u glumačkim vodama? Zato što ovo zemlja Srbija i u Srbiji, ako ne pripadate vladajućem režimu, ne možete da radite, što je po meni velika stupidarija, zaista. Jer nema veze, svako ima, ako na nešto imamo pravo u ovo vreme i u ovoj zemlji, to je na političko opredeljenje. Dakle, ja uvažavam sve one koji nisu istomišljenici moji, koji nisu istog političkog opredeljenja i nikada im to za zlo ne bih uzela i ne bih određivala da li mogu da rade ili da ne rade zato što ne pripadaju moje stranci. Nažalost, vladajuća politika ove zemlje je takva da ako niste u demokratskoj stranci, veoma teško možete da se pojavite na televiziji, filmu, a kamoli u pozorištu. Da li se možda slažete, odnosno ne slažete, sa konstatacijom pojedinih medija da ulogu u boljem životu niste baš na pravi način iskoristili, tako da kažemo, kao odskočnu dasku, kao što su to uradili Dragan Bjelogrlić i Nikola Kojo? A ne, tu se ne radi o tome, ja ne znam, prvi put sad to čujem od vas, ali ja moram da vam kažem da sam pre svega iz jedne veoma patrijarhalne porodice. A zašto to govorim? Govorim zato što je gluma i bilo koja druga profesija, ukoliko se vi bazirate samo na tome, a ostanete bez matične porodice, to jest bez dece i ostalog, ništa. Jedna velika nula životna. Tako da ja sam napravila posle proglašenja najpopularnije glumice stare Jugoslavije jedan rez, otišla sam u inostranstvo, živjela sam 7 godina u inostranstvu, dobila 2 predivna sina koji su sad već momci 18 i 15 godina i nisam toliko vremena radila. Onda je bilo teško vratiti se ponovo na scenu. Međutim, ono što je stvarno što zadivljuje moje kolege, pa i mene negde, to je da ja trajem zaista, evo, svo ovo vreme od kad je završen Bolji život, a završen je, Bogom, ima jedno 20 godina, da me publika zna, da još uvek trajem na sceni, sad da li političkoj, da li glumačkoj, ali tu sam. A odskočnu dasku Dragana Bjelogrlića ne bih komentarisala, Bolji život jeste bio svima odskočna daska, međutim, nije to on iskoristio, ne može se iskoristiti to kao odskočna daska u smislu da napravite veliki uspeh i veliki kapital. To su ipak posredi neke druge stvari i neke radnje u životu kojima ja nikada ne bih pribegla. Dakle, ne bih se bavila tim stvarima kao častan čovek pre svega i ne bih komentarisala, uopšte to, ali ako pitate nekog, svi glumci znaju na koji način su stvoreni klanovi, dakle, u Beogradu imate klanove gde pa vi sami možete kao publika da ocenite da na filmovima i u serijama pojavljuju se samo jedni te isti glumci. A to su ti klanovi upravo Dragana Bjelogrlića i ostalih, što je tužno, ili je hiperprodukcija mladih glumaca koji nemaju šta da rade i ne rade ništa, a ovi su jedni isti koji su dobri glumci, Dragan Bjelogrlić je dobar glumac, ali ih je malo previše. Rekli ste da potičete iz porodice koja vas je vaspitavala na patrijarhalnom načinu. Da, da, da. Šta je bilo najteže, čega ste se sramili uraditi u filmu? Znate kako? Koje scene je bilo najneprijatnije? Pa meni ništa nije bilo neprijatno zato što sam ja osoba koja uvek znala šta hoće, kako u životu, tako i na snimanjima. Dakle, kad sam dobijala scenarije od filmskih reditelja i televizijskih ili pozorišnih, ja sam se uvek, ukoliko nema opravdanja za nekim svlačenjima ili ne znam čime, nemam ništa protiv svlačenja na filmu, ukoliko to ima opravdanja. Ali ako nema da bi ta golotinja prodavala samo film, onda sam to uvek naravno imala protiv, zato što sam smatrala da je to ponižavajuće za glumca. Prijatno, na primjer, u filmu Špijun na pokretnicu.
špijun na štiklama. A šta je tu trebalo im bude neprijatno? Pa imali su guliše. Pa dobro, znate, ali ja ne radim na pijaci, prodajem paradajz. Ja sam glumica koja je morala da se odredi, da treba i da se skine možda u nekom filmu. Vi ste to uradili? Naravno, ukoliko ima opravdanja. Ukoliko ima opravdanja, ja sam se školovala za to, ja sam 4 godine to studirala i bilo bi veoma smešno da ja sad kažem, ja znate, ja nikad neću da se skinem. Mislim, ja hoću, ukoliko to naravno ima opravdanje i koliko će to neko da gleda kao umetnički doživljaj, a ukoliko će to neko da gleda kao puko skidanje, onda to ima devojke zadužene za to. Pa bar imate po reklamama ove vesele devojke razne. Jasno. 3 države smo promenili, 80. Nažalost. Iste i dalje potpuno iste. O, pa vama baš hvala. Da vam kažem, ja mislim da je to, hvala na komplimentu, zato što kao što rekoh imam 2 velika sina. Ja sam ostala ista zato što sam unutrašnjost svoju sačuvala. Ja sam osoba koja zna da se raduje veoma sitnim stvarima i veoma malim poklonima. Ja u životu ne očekujem da dobijem space shuttle pa da budem srećna. Ja umem da povezujem male sreće i da mi to čine srećan život. Ja se radujem što pada kiša, radujem se kad greje sunce, radujem se kad kupim ram za sliku u kući pa stavim recimo, radujem se sitnicama. I meni uvek to ljudi kažu, kako možeš toliko da se raduješ za nešto što je minorne vrednosti? Meni nije. Dučić je rekao, stvari imaju onakav izgled kakav im daje naša duša. Prema tome ja u sve dajem dušu i sve umem da obojim nekim optimizmom. Ja nisam pesimista, ja se ne družim sa ljudima koji su pesimisti zato što to na mene utiče. Ja volim vesele ljude i ja verujem da će uvek da bude bolje i verujem da ćemo mi imati jednu lepu, srećnu, divnu zemlju sa ovakvim ljudima kakvim imamo i sad. A to je, Srbi su pravi, jedini, lucidni, duhoviti i najbolji ljudi na svetu. Jer sam živjela u inostranstvu, pa znam kakvi su drugi. Mi smo stvarno poseban narod i zaslužujemo da živimo u jednoj dobroj, lepoj zemlji. Preteča ste Amy Winehouse. Da, da. Imate sličnu frizuru? Pa, ja nikad protiv prirode nisam išla. Zato što ono što je priroda ne možete da ispravite. To prosto ne možete da utičete na to. Vi možete da utičete, ali šta je trebalo? Da feniram kosu, da ispravljam i da ličim na 1 milion Srpkinja u ovom gradu. Da idem Knez Mihajlovom ulicom i da ne znamo ko je ko, jer sve su jedne iste. Mislim, potpuno žene izgledaju slično, sa silikonskim ustima, sa feniranim kosama. Dakle, to nije slučajno. Znači, ovo ne govorim zato što to samo fizički. To je da se ubije individualnost jedne nacije. Znači, vi kad vidite nekog da štrči, ajmo da ga stavimo 2 metra pod zemlju. Da li taj štrči svojim fizičkim izgledom? Da li taj štrči svojim stavom, svojim mišljenjem, svojim opredeljenjem? Eto, baš ne želim da budem deo vladajućeg sistema. Po svoju štetu. Eto, nikada neću biti, zato što ja se zalažem za nacionalne vrednosti, zato što činimo vele izdaju, odričemo se svog jezika, odričemo se svojih pisaca, odričemo se svega onoga što je naše nacionalno, a mi imamo čime da se pohvalimo i baš neka mi ne daju nikada ništa da radim, ostaću verna Srpskoj radikalnoj stranci Vojislavu Šešelju i uvek ću biti nacionalista. Jer ne smatram da je biti nacionalista biti nešto ružno. Čak ne smatram ni da je, da kažete, reći ja sam nacionalista hrabrost. To je normalno. Znate, mi treba da učimo od Hrvata mnoge stvari. Hrvati su na svojim utakmicama za gotovinu prikupljali pare, humanitarnu pomoć za njegovu porodicu. A mi ćemo sve da uradimo, da pronađemo Ratka Mladića, da kao što smo uhvatili Karadžića, mi ćemo sve da prodamo rođenu majku da bismo se dodvorili Zapadu. Ja nikada to neću biti, imam pravo na svoje opredeljenje. I molim lepo, kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ja se sebi sviđam.